SC Ventures je vodeći investicioni fond u regionu sa kancelarijama u Beogradu, Zagrebu i Skopju. Primarno se bave visokotehnološkim preduzetništvom i investiraju u startup kompanije na početku puta. Na raspolaganju ima 40 miliona eura za investiranje, od čega 1,5 milion se odnosi na investiranje u startupe u najranijim fazama. Danas razgovaramo sa Peđom Predinom, investment menadžerom u Beogradskoj kancelariji SC Ventures. Peđa, hvala ti što si izdvojio vreme za nas. Ivane, hvala na pozivu i zadovoljstvo mi je da sam tu. Koji su benefiti ulaganja u male tehnološke kompanije u ranoj fazi razvoja? Pa ja sam subjektivan, ali lično vidim dosta benefita i nekoliko stvari bih spomenuo kao glavne razloge iz mog ugla. Prvi je mogućnost da uđete vrlo rano u neku jako lepu priču koja ima potencijal da napravi veliki uticaj, da ima impakt na našu sredinu. Pogotovo ako su te male kompanije izgrađene sa misijom da rešavaju neki od najvećih problema koje imamo, a Boga mi imamo ih dosta u našem okruženju. Drugi razlog koji bi ja naveo je podrška najtalentovanijim ljudima iz naše okoline ili države. Pored toga, kontakt sa mrežom investitora i neki ulaz u ekosistem startupa i kompanije u ranoj fazi mislim da je jako lepa stvar i pogotovo učenje od njih i stvari kroz koje oni prolaze koje mogu biti primenjive i vama kao investitorima. I naravno na kraju tu postoji mogućnost velikog finansijskog uspeha. Ali da, spomenuo bi dio koji je taj finansijski element jako bitan, ovo je ipak ulaganje u riskantne kompanije u ranoj fazi razvoja i investitor treba da bude svestan rizika, pogotovo ako je to tehnološki. Zato bi samo još napomenuo da je bitno da se u startup investicije ne gleda individualno i da se stavljaju kao sva jaja u jednu korpu, nego da se kreira neka vrsta portfolija. Upravo to što kažeš je negde ideja na koji način mi planiramo da ka zainteresovanoj publici komuniciramo ono što je ideja projekta Venturas, iako mi nećemo primarno imati fokus na tehnološkim kompanijama, već to biti i SME-evi i tehnološke kompanije sa nekim različitim vrstama ugovora i da kažem mogućnosti za investitore i za kompanije koje traže investiciju. Ali kao neko ko se primarno time bavi, na osnovu čega odlučujete da li je neki biznis dobar kandidat za investiranje? Šta su neke vrednosti koje ta kompanija mora da ima? Dobro, naravno, postoji taj set tih nekih kvalitativnih i kvantitativnih elemenata koje mi gledamo kad odlučujemo da li ćemo da investiramo u neku kompaniju. Polazna tačka je po meni tim. Kvalitet njega, vizija i misija koju imaju, kako funkcionišu zajedno, kako imaju hemiju međusobno i da li smatramo da oni mogu da ostvare te neke ciljeve koji su planirani. Jedna stvar koju ja isto volim da stavim kroz taj tim, koji neki ljudi možda ne žele, je da imaju taj neki unfair advantage ili neku prednost koju drugi ne mogu da kopiraju na ovaj ili onaj način. To može biti naravno i brand i neke proizvodne stvari ili intellectual property ili šta već, ali to su neke stvari koje ja volim da vidim. Znači, idemo sa tima, druga stvar koju gledamo je naravno tržište, koliko je veliko, da li raste, koji su ključni trendovi, kakva je konkurencija, tu ima nekoliko pitanja koje želimo da prođemo naravno sa osnivačem firme i generalnim direktorom. Nakon toga fokus je na produkt ili uslugu koju firma nudi, koje su ključne karakteristike, šta je value proposition, da li to može da se kopira, tako da i to moramo da analiziramo i onda gledamo neku dosadašnju trakciju i projekciju rasta, gde mi vidimo da će ta kompanija da bude za nekoliko godina i koliko verujemo u sve to. Ako se to onda sve uklapa u našu tezu o investiranju i ako mislimo da možemo da ostvarimo dobitak koji je planiran u tom vremenskom roku, onda nastavljamo. A kada kažemo rana faza kompanije, šta znači rana faza? Odnosno, kako to otprilike izgleda na nekom primjeru? Pa, ja mislim da definicija rane faze može da bude drugčija u zavisnosti kako je gledamo. Naš tipičan use case kao fonda je da ulazimo u kompanije koje već imaju neki izgrađen produkt, imaju neke prihode na mesečnom nivou i neke korisnike.
nije to veliki broj, to je nešto minimalno, ali čisto da validira da taj produkt stvarno funkcioniše. U ranu fazu isto može da uđu kompanije koje nemaju završen produkt, ali onda je rizik naravno malo veći jer mi ne znamo da li će ti klijenti da prihvate taj proizvod. Tako da ja bih gledao kao te dve neke subfaze, znači kad nije završen produkt i kad jeste završen produkt, kad postoje neka mala trakcija i validacija. I moje lično iskustvo, a i iz razgovora sa kolegama koji su ulazili u proces investicije, jedna od veoma bitnih stvari je da ne dobiješ samo novac, već i ceo set dodatnih stvari. Šta je to što vaši biznisi u koje ste vi investirali dobijaju od vas pored novca? Pa ja mislim da u trenutnom svetu ima sve više i više opcija za podizanje kapitala. U Srbiji možda ne još na nivou na koji postoji u zapadnoj Evropi, ali mislim da se pomeraju stvari u pravom pravcu. Mi se pozicioniramo kao ta neka vrsta smart money-a ili pametnog novca. I samim tim želimo da igramo aktivnu ulogu u razvoju firme. Ja bih rekao da to uključuje podršku na nekoliko polja, kao što su regrutovanje novih ljudi, izgradnje organizacije, ta neka HR strana. Onda bih rekao razvijanje planova, analiza poslovanja, strategije za izlazak na tržište, kao i neka finansijska pitanja, na primjer, ako je potreban dodatni kapital kasnije, kako se to podiže, kako treba da izgleda struktura svih investitora u kompaniji da bi ona bila atraktivna u daljim fazama razvoja. Ali, pored ovih svih stvari koje mislim da su isto korisne, ja bi naveo još jednu na koju smo mi dosta ponosni. Ivane, mislim da ćeš se ti složiti, da je jako bitno domaćim malim kompanijama da rade sa investitorima koji mogu da im pomognu da oni se šire, da naprave taj neki prelaz iz Beograda, Novog Sada ka Berlinu, Londonu, ka Americi kroz mrežu investitora, kroz savete i tako da steknu nove klijente, nove partnere, članove tima ili investitore na tim drugim lokacijama. Slažem se, mislim da je zapravo to što dolazi osim samog novca koji je neophodan da bi se priča razvila, zapravo ono što omogućava kompanijama da zaista porastu. Iz iskustva koje do sada imate, a posebno bih se fokusirao na kompanije u koje ste investirali, a sa domaćeg su tržišta, šta je ono što na prvi pogled tu najviše nedostaje? Odnosno, šta je potrebno da domaći startupi koji žele investiciju i ljudi koji razmišljaju o tome da prave neke tehnološke kompanije kojima je potrebna investicija za rast, šta je ono što bi možda trebalo da promeni, šta je ono što bi trebalo da imaju u vidu kada su u tom procesu, na što bi trebalo da obrate pažnju, a obično to ne radi? No. Pa ja bih ovde podelio u dve stvari, faktički, dva elementa koje ja vidim najčešće da su stvari koje su potrebne kompanijama u ranoj fazi. Jedna stvar je da mislim da kod nas firme jednostavno nisu spremne za dobijanje te neke investicije. Znači, one moraju da imaju regulisane pravne elemente, koji je entitet, čisti sprovod novca sa računovodstvene strane, da sve bude čisto. Ja mislim da to može da uzima dobar deo vremena njima, ali mislim da je jednostavno neizbežno, pogotovo ako žele da imaju drugi kapital, jer onda investitor nije siguran da li ima poverenja u takvu neku organizaciju koja nema takve stvari pod kontrolom. Drugi element, koji s jedne strane može da bude vezan samo za tehnološke kompanije, ali po meni je i šire pitanje da organizacije u ranoj fazi su mnogo fokusirane na taj neki proizvod koji imaju u glavi. Vrlo često imaju sjajan tehnički tim koji misli o tome konstantno, ali nedovoljno vidim validaciju sa tržišne strane. Jako kasno počinju da pričaju sa svojim klijentima, da razvijaju strategiju planiranja cena, razgovori sa dobavljačima ili distribucijom. Mislim da to jako, jako kasno dolazi i onda se izgubi dosta vremena i neke hipoteze koje imamo u ranim fazama se izgube. Jedno od razloga zašto je to što male firme jednostavno ne mogu da privuku
ljude koji su na biznis strani dosta kvalitetni, a koji su spremni da, da prihvataju dosta malu platu u ranoj fazi. Ovaj, što je neka stvar koju mi pokušavamo da pomognemo isto kao investitor, ali je jako bitno da to dolazi i da je to vođeno od strane male kompanije koja želi investiciju. Tako da, nama je izuzetno teško da investiramo u kompaniju koja nema s jedne strane dobru produkt organizaciju, s druge strane i biznis ljude koji prati sve to. Da ne ispadne samo da je dobra ideja. Negde je važno da svaki biznis ima tržišnu potvrdu onoga što želi da uradi, čak i ako je ona na maloj skali i treba eskalirati na veću, negde je veoma važno da osim toga što možete da napravite nešto što je fantastično i do sada neviđeno i tako dalje, da to zapravo nekome treba i da neko želi da izdvoji onoliko koliko treba novca za tako nešto da svi budu zadovoljni. Na primjer, ja tehnički mogu da smislim i da proizvedem najlepše moguće vino koje košta 1000 evra po flaši, koliko ljudi će u Srbiji biti spremno da kupuje tako nešto? I koliko će ljudi biti spremno da kupuje takvo vino iz Srbije negde napolje? Također. Ono što, čega se isto dotičem u ovim intervjuima, a vrlo je važno, prethodnih nekoliko meseci su bili do sada nešto na što niko nije mogao da bude spreman i pripremljen. Koliko je pandemija COVID-19 virusa uticala na biznise u vašem portfoliju i šta ste ih savjetovali kada vam se obrate za pomoć i savjet? Pa COVID pandemija je i dalje u toku. Ja bih rekao da i dalje ostavlja velike posljedice na sve nas. Mi smo imali čak nekoliko kompanije iz našeg portfolija koje su imali zaražene zaposlene još u martu. Tako da moram reći, iako smo mi investitor i neki nas koncipiraju kao đavole na neki način, moramo reći da je zdravlje na prvom mestu. I od toga moramo početi. Pored toga jasno je da u ovakvim situacijama mogućnost podizanja dodatnog kapitala smanjena. I samim tim mislim da ono što mi savjetujemo kompanije je da moraju da budu optimizovane, da budu profitabilne što pre, da imaju taj neki put do profitabilnosti. Znači moraju biti štedljive i moraju biti sposobne da mogu da funkcionišu od prihoda. Zato smo od prvog dana sve savjetovali da optimizuju budžete. Taj neki best practice ili najbolji način da se uradi je taj neki zero-based budgeting proces koji je dosta popularan u inostranstvu. To smo radili u svim firmama, ali sa druge strane isto moramo reći da u najvećem delu firme broj zaposlenih je ostao isti, što je, ja mislim, jako, jako bitno. A pored toga, znači, pored tog ljudskog elementa je fokus da se zadrži blisko sa klijentima i partnerima u ovim teškim momentima. I oni prolaze kroz sve to, ali bitno je da misija preduzeća da se mora nastavi i klijenti su prioritet da bi firma mogla da funkcioniše. Na kraju, kao i svi, mi smo imali i pozitivne i negativne primere zbog ovih makroudara, ali opet sa druge strane imamo nekoliko firme koje stvarno iskoristilo situaciju, oni su se transformisali. Ja volim da čitam Taleba, Nasim Nikolas Taleba, i kako bi on popularno rekao, one postaju antifragilne organizacije, pozitivno utiču na njih i u najtežim krizama i pravi pobednici izlaze iz tih kriza jači nego što su bili, tako da smo mi jako ponosni na sve njih. Mislim da je to veoma, veoma jaka i dobra poenta, da dobar tim kada je situacija teška je jači nego kada je ona dobra. Voleo bih samo, ukoliko možeš, pošto je ovo vrlo specifična situacija, nema mnogo ljudi koji su imali priliku da zaista pričaju sa nekim iz ozbiljnog investicionog fonda. Voleo bih samo da objasniš kako, da kažem, funkcioniše i vaš deo priče i kako generalno izgleda ciklus jedne kompanije koja kreće u investicije, a pretenduje na ozbiljno globalno tržište. Da. Pa, možda bi za početak htio malo da kažemo nama kao fondu kako funkcionišemo, jer uglavnom venture capital fondovi imaju neki životni ciklus od 10 godina i to je u period u kome moraju da investiraju u sve firme koje žele, ali i da izađu iz njih.
Proces investiranja, naravno, mi kupujemo udeo u tim kompanijama, u vlasničkoj strukturi, znači moramo da izađemo iz njih kroz neki proces prodaje cele firme, našeg udela ili izlazak na berzu. Naš fond je trenutno investirao u 27 firmi i nekako ovaj fond je aktivan, mi treba da izađemo negde do kraja 2025. i 2026. godine. Samim tim, znači, pošto je nama 10 godina ciklus, uglavnom ne investiramo sve, investiramo u firme u prve 3-4 godine, imamo mogućnost da uhvatimo dodatnu investiciju u njih u narednom periodu. Ali ako ulazimo u te 3-4 godine, znači neki proces je da budemo u jednoj firmi 5-7 godina. I to je period kada ta kompanija faktički treba da izgradi organizaciju, naraste, globalno se širi i da dođe do neke tačke kada je atraktivna da li nekom strateškom igraču ili drugom investicionom fondu, na primjer private equity, koji su malo drugčiji od venture capital, jer oni kupuju većinski udeo firmama, ili da bude spremna za izlazak na berzu, što je jako mali slučaj, jer jednostavno berze za trgovanje akcijama jednostavno u našem regionu su dosta male, tako da najčešće mora da se izlazi na njujoršku ili londonsku, a to je ipak velik zalogaj u ovom momentu, ja bih rekao. To je način na koji vi funkcionišete. I sada kada neko ima biznis, ili makar biznis ideju, hajde da krenemo od toga, kada neko ima biznis ideju, šta treba da uradi i u kojoj fazi stupa u kontakt sa vama i kako dalje teče proces? Pa mi volimo što pre da nas kontaktiraju i što pre da pratimo razvoj te kompanije. Kao što si ti spomenuo, znači imali smo taj pool od 1,5 milijona eura koji je u takozvanoj pre-seed fazi, što je ona najranija kada firma nema izgrađen svoj produkt, jednostavno imaju PowerPoint prezentaciju i nekoliko linija koda koje su radili. Međutim, ono gde mi vidimo našu vrednost, gde mnogo češće investiramo je kada kompanija, znači, ima izgrađen produkt, ima desetak klijenata ili koliko već, glavno već imaju neku validaciju i onda faktički treba da nam pošalju, naravno, svoj PowerPoint gde oni vide svoju viziju, neki biznis plan i projekcije gde vide sebe. Mi želimo da kontaktiramo te klijente, da dobijemo njihovo mišljenje, šta misle o svemu, koliko su oni zadovoljni uslugom. I naravno onda prolazimo kroz sve pravne, finansijske i legalne, znači finansijske i pravne stvari koje deluju dosadno na jedan način, ali jednostavno su neizbežno i moraju da se urade. Najčešće kako nas mogu kontaktirati je preko formulara na našem sajtu, odgovaramo na sve naravno kontakte. Uvek je prednost ako znaju neko ko zna nas, ali to jednostavno nije jedini način. I mi isto učestvujemo na dosta konferencija, na demo dayima, različitim eventovima, tako da mogu učestvovati tu i to je dobar način da budu u kontaktu sa nama. I mislim da je isto bitno reći da kako mi investiramo, to nije što bi se reklo Shark Tank, da mi vidimo 5 minuta prezentaciju, odmah pišemo ček. To je uglavnom proces koji traje 3-6 meseci, zato je bolje da što pre vidimo kompaniju, dajemo im onda naša mišljenja u različitim fazama, pratimo ih i onda kad mi uvidimo da su oni spremni, da kada stignu u tu fazu u kojoj smo razgovarali, onda imamo intenzivniji kontakt i možemo da razgovaramo o potencijalnoj investiciji. Naš projekat koji se odnosi na prvu crowd investing platformu na tržištu Srbije, je nešto što ste takođe prepoznali kao vrlo interesantnu stvar. Na koji način vidite sebe u priči Venturesa? Da. Pa, s jedne strane, mislim da bi bilo saradnja sa vama, mislim da je jako korisna i jako poštujem ovo što ste uradili do sada i mislim da je potrebno imati sve više investitora, ne samo u tehnološke, već i u druge kompanije u ranim fazama i pomoći im da narastu. Ja vidim vas kao velikog partnera gde, na primjer, neke kompanije koje dobiju novac od Ventures crowdfunding platforme mogu da bude interesantno nama za investiciju kasnije,
ali i obrnuto, da neke kompanije koje smo mi investirali ranije mogu da budu dobar fit za vašu crowdfunding platformu. Tako da vidim dosta u razmeni mišljenja i gledanje kako da pomognemo kompanijama u Srbiji da se dignu na više nivo. I naša ideja je da u nekim situacijama, naravno, biznisi koji mogu da dobiju priliku da budu izlistani, da njihova kampanja bude izlistana na platformi, su već tržišno potvrđeni, ali u nekim okvirima koji su mali. I ovo je negde prilika za sve njih da ostvare rast u bilo kom obliku da to žele. Da li je to širenje na lokalnom tržištu, da li je to možda širenje na zemlje regiona ili neka druga tržišta. Naravno, sve to zavisi od njihovih planova i ideja, ali to jesu kompanije koje su tržišno potvrđene. Ali upravo ta prilika da se sada prikažu mnogo većem broju potencijalno zainteresovanih malih investitora, a i ne nužno samo malih, mislim da pravi veliku, veliku razliku. I ono što smo mi negde identifikovali kao takođe veoma bitnu stvar kada pričamo o malim investitorima, mikroinvesticijama od stotinu ili nekoliko stotina eura, ti na taj način formiraš upravo ono što ste rekli da je vama veoma bitno kada investirate u kompanije, ti formiraš bazu kupaca, jer čovek koji investira u tebe će izvesno između drugih proizvoda izabrati tvoj, čak i ako je malo skuplji, jer je on osjeća da je deo te priče, on je taj jedan od lojalnih kupaca i na neki način, tako je, i na neki način, jeli u nekim slučajevima gde to postoji, i brand ambasador, koji će dalje promovisati tu priču. I prosto uvek je, kada su investicije u pitanju, ne uvek, ali najčešće je to mnogo više od novca. Da. Ja mislim da je to stvarno impresivan element koji gurate, i mislim da, zato sam i rekao da vrednost te mreže može i kratkoročno i dugoročno da bude jako korisna na način na koji mi možda nismo ni svesni u ovom momentu. I volio bi da bude što više tako nekih malih investitora koji onda uče i u investiranju, što ja mislim da je nešto što definitivno fali kod nas. Na primjer, kad pričam sa svojom majkom, jednostavno ne razume proces investiranja i u kompaniji u ranim fazama, jednostavno to nije nešto što je postojalo ranije, a opet mislim da mogu da dobiju mnogo toga kroz to, i ne samo finansijski. Peđa, hvala ti što si podelio vaše iskustvo sa nama, i svi koji su potencijalno zainteresovani za saradnju sa vama mogu te kontaktirati i preko LinkedIna i preko sajta ovaj fonda. Ostani dobro i učini sve što možeš sa tvoje strane da sve kompanije koje su deo vašeg portfolija ostanu i dalje u akciji i pokušaju da ovu krizu prebrode i iz nje izađu još jači i bolji. Hvala puno, Ivane, moje zadovoljstvo. Vama želim sve najbolje, srećno. Obaveštavajte nas o svom progresu i nadam se da ćeš imati malo vremena da odmoriš tokom leta. Hvala.